smo u hidroelektrani Pirot i to na licu mesta u mašinskom pogonu. Ovde su u ponedeljak počeli radovi, redovni godišnji remont postrojenja i to je povod što ovog jutra razgovaramo sa direktorom hidroelektrane Pirot, Ljubomirom Stojanovićem. Direktore, dobro jutro i hvala što govorite za nas. Dobro jutro i dobrodošli u hidroelektranu Pirot. Vidimo da su radovi počeli, zanima nas neki detalji oko ovogodišnjeg remonta. Da, kao što rekao ste, redovni godišnji remont je počeo u ponedeljak 17. septembra, po planu treba da traje 25 dana, znači do 11. oktobra. Mi imamo u ovoj godini nameru da obavimo jedan redovan godišnji remont u planu koji podrazumeva redovan nadzor, inspekciju i reviziju kako opreme, tako i objekata. Kao što ovde možete da vidite, već su skinuti gornji pokrovi sa generatora. To će omogućiti ekipama Instituta Nikola Tesla da obavi svoje merenja na izolacionom sistemu generatora. Takođe će omogućiti i merenja na turbinskoj opremi agregata, već se rade merenja na lopaticama usmenog aparata turbine, biće sprovedena merenja od strane instituta na dovodnom cevovodu, a takođe i na tunelu. Dakle, tunel je preko pristupne štolne otvoren u utorak, već su ekipe bile u utorak popodne i juče u tunelu. Obavljen je prvi taj inspekcijski prolaz tunela, inače u dužini od 10 km, kao što znate, tako da vozilom kojim se krećemo je potrebno otprilike oko sat vremena samo da dođe do gornje tačke tunela, a takođe i naniže otprilike to je neki efektivni prolaz kroz tunel. Dakle, to su prilično zahtevni poslovi na koje je pre svega potrebno da obratimo pažnju na bezbednost i zdravlje na radu naših radnika i izvođača sa strane, a potom i na efekat onoga što će uraditi. Inspekcija tunela je tokom ovog remonta jako bitna stvar. Doneli smo odluku pre jedno mesec dana da otvorimo i tunel kako bismo imali što bolja saznanja za naredni remont 2019. godine, koji bi trebalo da bude duži i u trajanju od oko 2 meseca. Znam kako je bilo ranije, ne znam kakva je sada situacija pored ljudi iz instituta, vaših radnika. Ranije su tu i bili angažovani ljudi iz omladinske zadruge, da li je to i sada praksa? Da, trenutno imamo angažovanih 15 ljudi preko omladinske zadruge, trebalo bi da bude angažovano još njih desetak za geodetska merenja praznog cevovoda i tunela, kao i ostalih objekata hidroelektrane tokom remonta. To bi trebalo da bude angažovanje od naredne sedmice, znači nekih desetak dana. A što se tiče ostalih instituta, meni je jako drago što su to sve domaći instituti, što su domaće firme u pitanju i što praktično sa našom snagom odrađujemo ovako veoma zahtevne stvari. Do kad je planiran ovaj remont? Remont, kao što smo rekli, je do 11. oktobra, znači 25 dana. Ja verujem da ćemo ispuniti taj plan, jer je veoma bitno za elektroenergetski sistem da budemo pogonski spremni i da se najavimo na vreme. Ajde, pitaću i kakva je situacija. Bilo je nekih priča da nema vode u akumulaciji. Znam da znate sve podatke. Ajde da kažemo to. Trenutna kota akumulacije za ovo je 593 metara, za ovo doba godina nešto niže nego uobičajeno. Inače, akumulacija nije prazna, u akumulaciji ima oko trećine vode, što nam omogućava da i kad izađemo iz remonta imamo dovoljno vode da možemo da ispunimo sve zadatke koje pred nas stavlja elektroenergetski sistem. Inače, kota akumulacije, postojalo je perioda kada je bilo i znatno niže od ove, ali je to bilo u zimskim periodima, pa najverovatnije nije bilo ljudima toliko dostupno i vidljivo, pa je zbog toga i ostalo nezapaženo. Inače, akumulacija je prvenstveno namenjena za proizvodnju električne energije, a potom ima još i 4 neke namene, tako da smatram da je to sve u okviru onoga što je, za ono što je i namenjena akumulacija zavoj.
Inače, nema opasnosti niti za biljni, niti za životinski svet. Ja sam baš juče imao neke sastanke i dobio sam i dopis od strane našeg šumskog gazdinstva i Parka prirode Stara planina, u kome se ljudi zahvaljuju na ono što smo uradili tokom ove godine, a odnosi se na poribljavanje, kao i poštovanje kote negde maja meseca, kada je bio zahtev zbog mresta određenih vrsta riba, da ispoštujemo toj kvotu. Tako da sam ja jako zadovoljan onim što smo tokom ove godine u tom pogledu uradili. Tako je. Vidim da su intenzivirani radovi na Keju, dobra je saradnja, mislim da je za te radove zaduženo preduzeće Južna Morava, sada će imati priliku da ovih 20 dana odrade najveći deo posla. Smatram da će imati dovoljno vremena da završe ono što su planirali. U saradnji sa gradskom upravom smo doneli odluku da oni upravo sada to i rade. Mislim da će biti sve urađeno na vreme i voleo bih da nakon toga ono što smo mi zahtevali negde maja meseca dobijemo izvedeno stanje onih radova koji su bili, kako ne bismo svojim radom i ispuštanjem vode doveli u nedoumicu ljude koji prolaze pa misle da je zbog naše vode izašla voda iz korita, iz minor korita reke, što nije u skladu sa onim što je istina, jer njihovim radovima je dno korita reke malo podignuto. Nama samo sve što treba, to je stvarno stanje nakon završetka tih radova. Želim im da završe u ovo vreme i mislim da hoće. Ostalo im je, koliko vidim, vrlo malo. Vi ste vaše planove proizvodnje ispunili još ranije, pa je tu bila neka revizija, još jedna uspešna godina, iako smo eto tek na početku sredini septembra. Jedna od pet najuspešnijih godina od postojanja hidroelektrane. Pre neki dan smo obeležili 28 godina rada, znači za tih 28 godina je proizvedeno oko 3 milijarde kilovat sata električne energije. Ove godine smo proizveli oko 142 miliona, što je, opet kažem, jedan od pet najboljih rezultata za ovih 28 godina postojanja. Zaista nam je drago da čujemo te podatke. Vanja, ovde je buka, nadam se da su naši gledalci čuli sve, naravno poštuju se svi propisi kada je bezbednost radnika u pitanju, a čuli ste, jedna od pet najuspešnijih godina i samo možemo da čestitamo ljudima iz hidroelektrane Pirot.